Ja razumem i strah. I ne samo strah, razumem i racionalnu potrebu da se ljudi osjećaju sigurno. Ali ljudi, ako vam kažem da brašna imamo za 12 meseci, da imamo problem sa Markom Čadežom, gde je Marko Čadež? Sa Markom Čadežom koji traži da izvozimo brašno. A ja mu ne dam da izvozimo brašno. Jer znam kako su u strahu velike oči. Nema potrebe, ljudi. Mi ćemo narodima oko nas morati da pomažemo što se brašna tiče. Mi nemamo problema s brašnom, ljudi. Ni sa brašnom, ni sa uljem, ni sa šećerom, ni sa jednim, ni sa pirinčem, ni sa jednim od vitalnih proizvoda. Nema potrebe za tim. Biće vam otvorene prodavnice i to ćemo 38.000 maske ćemo samo za logističke centre morati da obezbeđujemo na dnevnom nivou. Jer to je najveće sad pitanje, logistika, kako da obezbedimo da nam sve radnje budu snabdevene, apoteke, veliki su napori. I ima još jedna stvar, ja neću sada da donosim političke zaključke, to ćemo kad sve ovo prođe. Shvatili ste da velika međunarodna solidarnost u stvari ne postoji. Evropska solidarnost ne postoji. To je bila bajka na papiru.